najavila sam da će gost jutarnjeg programa biti Hadži Vladimir Đurđević. On je absolvent sociologije. Dobro jutro, Vladimire, i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, Branka. Mnogo mi je drago što vas vidim opet na ovo mesto. Pa evo, da ja podsjetim, kad ste to rekli, da ste praktično ovde bili gost pre godinu i nešto više, kada je počeo sukob između Ukrajine i Rusije. Tako je. I tada ste kao neko koji je bio u Ukrajini i spoznao već situaciju u toj zemlji, pričali o tome kako je i započeo praktično, zbog čega je došlo do tog sukoba, ali evo, ovom prilikom ćemo pričati, iako je ponovo, nažalost, novi ratni sukobi su započeli, ovog puta ćemo pričati o lepim stvarima, o putovanjima. Vi ste proputovali skoro 50 zemalja. 49, trenutno sam na tom broju. Na tom broju, a punoletstvo ste obeležili svojim prvim značajnim većim putovanjem. Pa to punoletstvo je bio način da sam ja osetio neku posebnu unutrašnju potrebu da uradim nešto drugačije, ali nešto što u biti ja jesam. Mnogi tada, pre skoro 10 godina, iz moje generacije su novac koji dobiju ili poklone ili kad ih roditelji pitaju šta želite, oni su najčešće birali da to budu automobili, polaganje za automobil, da to budu neka garderoba, telefon ili nešto slično. Meni je apsolutno ništa od toga baš nije zanimalo i ja sam poželeo da putujem. Ja sam sad mojima rekao ja želim da negde otputujem i oni su sad meni rekli preko koje agencije, ne, ja sam rekao ja želim sam da odem na neko putovanje i to je izazvalo veliki revolt. Strah pre svega kod mojih, jer ja nisam do tada nigde putovao, bio sam slab sa engleskim jezikom i onda ja odlučujem uz veliku neku pripremu koju sam ja tada smatrao da je velika, da kupim Interrail Global Pass kartu ovde na staroj železničkoj u Beogradu dok je još postojala i da krenem na jedno evropsko veliko putovanje pa dokle stigne. Ja sam imao pre svega veru u sebe i znao sam da je to nešto što mene apsolutno ispunjava, nešto u biti što ja jesam. Krenuo sam tada na putovanje sa nešto veoma malo novca i sa jednom ogromnom željom da ja sebi moram da dokažem da će to da bude nešto što će mene da obeleži i nešto što će meni da stvori neka nova iskustva i prijatelje svugde po svetu, a u tom slučaju po Evropi. Krenuo sam, sve se dobro završilo i za nešto oko mesec dana obišao sam 27 država Evrope, vratio se kući mojima u naručje i nakon toga, posle mesec dva dana, medijske ekipe su to propratile i dobio sam veliku medijsku pažnju na osnovu te neke moje odluke, na šta sam izrazito ponosan i na šta bih stalno sugerisao mladim ljudima da urade neke slične stvari, da prosto da se ne uklapam u šablon, da budemo malo drugačiji. Ali, evo, osnovni razlog zbog koga si ti ipak, ne samo zbog neuklapanja u te šablone, i nakon toga rešio da putuješ. Ja sam shvatio da sam to ja. Ja sam shvatio da sam ja neko koje, da sam ja neko, da ja najbolje sebe vidim kad odem. I onda se tu radi, ja sam neko ko mnogo voli književnost, ja sam neko ko mnogo voli umetnost, ja sam neko ko mnogo voli taj neki život koji nije lako opipljiv. Neki život koji je u fantazijama, neki život koji je mnogo daleko od nas koji smo na zemlji. I ja sam video da je to negde na putovanjima nešto što neku posebnu bit u meni budi. Tu ste sami sa sobom, sa svojim osjećanjima, sa svojim greškama, sa ličnom nekom istinom. I upoznavanje novih ljudi, novih kultura, lepih stvari koje vam se dešavaju, loših stvari takođe koje se dešavaju na putovanjima je nešto što je za mene apsolutno nemerljivo. Ja kada se vratim s putovanja, moja jedina zamisao je gde ću sledeće, kad ću sledeće, na koji način. I moj život se sastoji iz ta dva dela. Ili sam na putovanju, ili sam kući, a razmišljam o nekom sledećem putovanju. Do sad smo se vratili u
to prvo putovanje, ali i u ovoj 2023. i ste dosta putovali. Šta je najinteresantnije? Jao. Poprilično dosta, imao sam sreće, hvala Bogu na tome. Krenuo sam negde na početku godine, mislim da mi je prvo putovanje bilo da li Švajcarska, da li Malta, pa sam nakon toga otišao na hodočašće za Vaskrs kroz tri svete zemlje, Izrael, Palestinu i Jordan, gde to vidimo sad da je počeo ponovo sukob. Nakon toga sam otišao u Ameriku na 4 meseca, Sjedinjene Američke Države. Posle toga sam otišao u Francusku i nakon toga, evo, pre 7 dana sam se vratio sa putovanja iz Irske i Velike Britanije. Postoji li zemlja, grad koji biste posebno izdvojili za početak ove naše priče? Ja iskreno, to sam, mislim, i prošli put kod vas govorio, tu neku moju kao rečenicu, da mislim da je život i suviše kratak da bi išli na neko mesto 2 puta. I ja se toga poprilično strogo držim i zato kad negde odem volim da dobro posvetim to mesto i ja kad odlazim iz tog mesta volim na neki način da se oprostim od njega, smatrajući da se male šanse da se tu ponovo vratim. Ali nekako igrom slučaja taj neki Bliski istok, posebno Izrael i Jordan, su za mene ostavili neki poseban utisak. Tako da sam ja do ove situacije želeo da neke studije, master studije nastavim u Jerusalimu, a Jerusalim kao grad i ono sve što je ostavio traga na mene i osjećanja koja sam tu imao, ljude koje sam upoznao, kulturu koju sam tu osetio, je nešto što nisam imao na mnogo putovanja. Tu nemamo prirodu, ja sam veliki zaljubljenik u prirodu i kad biram gde putujem, ja se trudim da tu najviše bude prirode, da što više zelenog bude. Jerusalim je sve suprotno od toga, tamo retko gde možete travku da nađete, apsolutno, a da nije gajena negde pod nekim nadzorom. Ali tu postoji nešto, Jerusalim nazivaju pupkom sveta. Tu su sva ukrštanja, kako religija, tako političkih interesa, tako drugih društvenih zbivanja. I tu je neka posebna energija. Tu je nekako kao polazna tačka svih nas gde mi imamo unutrašnju potrebu da se vratimo. Prisustvovali ste i paljenju blagotvornog ognja za Veliku subotu u Jerusalimu. Tako je, bio sam unutar grada Jerusalima. To je doživljaj, verujem da postoji još određena grupa ljudi iz naše države koja je to posetila. Zašto je to veoma teško posetiti? Nije problem obići Jerusalim kao Jerusalim, znači imate dosta grupa iz Srbije ili samostalno možete da odete i da obiđete Jerusalim. Problem je silazak blagodatnog ognja koji se dešava na Veliku subotu. Zbog ogromnog broja ljudi koji žele da to dožive, pre bih tako definisao, a ne da vide, je izraelska policija, kako Mosad, tako i regularna policija, to sve reguliše i oni zatvaraju vrata starog grada u potpunosti i ogroman broj, 90% vernika, ostaje van starog grada Jerusalima, a crkva Hristovog groba se nalazi u samom centru starog grada Jerusalima. Ja sam, znajući za taj trik da se to dešava, većina hotela se nalazi van grada. Ja sam na vreme rezervisao hotelske kapacitete koji se nalaze veoma blizu Hristovog groba unutar grada. Oni zatvaraju ulice, te prstenove oko Hristovog groba, tako da ako se nađete 2 prstena okolo, oni će i taj deo zatvoriti. Prosto, samo ko ima ulaznice može da uđe. Te ulaznice su neke posebne trakice na rukama koje izdaje jedino i samo isključivo Carigradska patrijaršija i zapravo Jerusalimska patrijaršija u najvećem broju. Ove godine kada sam ja bio, Srpska pravoslavna crkva nije dobila apsolutno ni jednu ulaznicu. Tako da je nama preostalo da doslovce moramo da vidimo način na koji možemo da uđemo tamo gde nemamo poziva. Imali smo tu jednu sjajnu situaciju, to je jedno od najlepših doživljaja koje sam ja imao, gde smo mi pokušali da uđemo na drugu kapiju, pošto postoje te četvrti, ne na hrišćansku gde je najveći broj vernika čeka, nego smo ušli na jermensku kapiju, pošto postoje jermenska četvrta u okviru starog grada Jerusalima. Bio sam sa svojim pobratimom tu, s kojim sam inače i na nekim drugim takođe putovanjima bio. I mi smo odlučili da probamo da uđemo kroz grupu jermenskih vernika. Oni su imali 100 ulaznica, oni su mogli njih 100 da uđu tu.
I mi smo mislili da će to ići mnogo lako, da ćemo prosto biti unutar tog nazvaću stada ljudi koji se gura. To verujte, to su scene koje su poprilično strašne kad pomislite koja su to guranja, da su to strašna buke, svađe, da bi samo vi priđete negde blizu. Mi smo ušli tu u sredinu, ali prolaz nije bio moguć, jer smo imali veliki tunel gde ste vi morali da prođete identifikaciju, gde će vam dobro pogledati ulaznice. I mi smo tu krenuli, naše emocije su se slomile. Mi smo tu krenuli doslovce da plačemo od te želje da smo tako blizu, a tako daleko. I onda smo imali priliku da je možda od samog Boga znak da je jedan deka, Jermen, video nas dvojicu kako ostajemo ispred tih kapija jedini i on je došao nama, skinuo svoju i rekao, deco, ja ako do sada nisam video, ne moram ni sad da vidim, idite vi. I daje ulaznicu meni, pobratimo nas dvojica, jedna ulaznica. U trenutku dok nas dvojica jedan drugom guram ulaznicu u ruku, želeći da onaj drugi ode, u tom trenutku ostali jermenski vernici prate tu scenu i neke žene iz Srbije koje su pokušale na drugi način da uđu. To je bila neka scena koja je zaista posebna. U suštini, igrom slučaja, pobratim je bio taj koji je imao Božji poziv da ode. On je dobio ulaznicu i on je morao da ode na hrišćansku četvrt, na drugu stranu, jer na kraju, pošto su ovde videli da to nije naše, nisu želili ni tu da nas puste. I dalje se probijao i negde tako, otprilike 3 sata nakon toga, on je došao do pre samog ulazka u Hristov grob i ušao je u tu crkvu i doživeo je to nešto što je nepomnoljivo. Ja sam ostao unutar zidina, doživio sam plame negde možda već 5-6 minuta nakon što je blagodatni ogen sišao i to iskustvo je nešto što vas pojede iznutra, što vas samelje kao čoveka, što od vas traži maksimum ljudskosti. Izbore koje nikada nećete biti prinuđeni da napravite, odluke u trenutku, u sekundi. Tako da je to nešto što je zaista, svako ko bude imao priliku, preporučujem da dođe, da osjeti samo kamen tog grada i nek se vrati odmah. Napisao sam u nekim tekstovima Jerusalima da je to nešto najlepše što su moje oči videli i da nakon toga mogu da oslepim. Ne daj Bože, ali evo, bili ste i u Palestini. Yes. Kad smo već, yes, sad kod te priče o Izraelu i Jerusalimu, bili ste i u Palestini. Možete kažete neku razliku između... Velika je razlika. Velika je razlika. Da ne pričamo samo o standardu, pričamo o... Taj narod poprilično teško živi. Ja sam bio u Palestini, nisam bio u Gazi, sada u toku mojih dešavanja Gaza je mnogo više pogođena nego deo Palestine. Tako je, zapadne obale. Ja ne znam šta bih vama rekao. Oni su tada već loše živeli. Oni tada su imali probleme s vodom, mada vidite mlade ljude, oni imaju podosta mladog stanovništva. Mi smo na teritoriji Palestine bili u Jerihonu, bili smo u Jerihonu, najstarije naselje na svetu, bili smo u Vitlemu, mesto na kome je rođen Gospod Isus Hristos, nalazi se baš u Palestini, i obišli smo manastir Svetog Save Osvećen, koji je takođe u Palestini, veoma značajan za naš narod, za Srpsku pravoslavnu crkvu. Od tog mesta je krenuo Sveti Sava, pa je dalje dobio autokefalnost. I generalno, Palestina je dva sveta. Prvo, tu se nalazi apsolutno arapsko stanovništvo, 90,9% njih su pripadnici islamske veroispovesti, oni su muslimani i oni se osjećaju kao naš narod na Kosovu. Ja sam tu neku energiju osetio, oni se osjećaju poraženo i nemoćno. Iz razloga zato što je to bila sve njihova zemlja do 45. 6. Onda znamo šta se dogodilo, veliki broj ljudi je došao u Izrael koji pripadaju judaizmu, jevreja, geopolitičke okolnosti su se izrazito loše promenile u korist jevreja, a na uštrb muslimana, i oni sada žive u apsolutno nekim enklavama, bez neke posebne budućnosti, imaju ta dva dela države koji su međusobno odvojena, ne mogu se međusobno posećivati. Kad izlazi iz Palestine, prolaze kroz te neke punktove, tako da
da je bilo mirno, bilo je, ali da se osjećalo nezadovoljstvo na licima, apsolutno svih osjećalo se. Čekao se samo moment da ovo kulminira. I mislim da ovo nije kraj, da je veoma slična situacija kao na Kosovu. Nažalost, ti narodi ne mogu da žive zajedno. Tu ne postoji neki model u kome će ti narodi živeti složno, zajedno. Ta netrpeljivost koja postoji sa obe strane je toliko velika da tu ja ne vidim rešenje da... Za suživot. Za suživot, ne. Proslavili ste rođendan na Harvardu. Tako je. Pa, to je jedna sjajna kratka epizoda. Ja sam bio tokom proslave mog rođendana u Sjedinjenim Američkim Državama, bio sam u Massachusettsu. Massachusetts je američki state poznat po tome da su najbolji univerziteti sva ta tu, kao i Harvard, MIT i tako dalje. I ja sam odlučio da želim na neki poseban način da obeležim taj svoj datum, jer sam sam, odvojen sam od porodice, odvojen sam od najboljih prijatelja. Seo sam na autobus, otišao sam u Boston i tamo sam otišao na Harvard, najbolji univerzitet sveta, gde su jedni od najvećih umova sveta pošli, došli ili predavali. I nekako sam prolazio kroz te crvene, sa crvenom ciglom izgrađene zgrade, gledao sam oko sebe. To je neka posebna energija. To su neki posebni takođe trenuci u kojima se čovjek preispita. Ja nisam imao mogućnost da studiram tu. Prvo, nisam bio toliko dobar srednjoškolac da bih tako nešto upisao. Drugo, pre svega, to su financije. Jedna godina na Harvardu košta $80,000, u to ne računamo smeštaj, hranu i tako dalje. Harvard je za mnoge naše građane i ti veliki svetski univerziteti prosto nedostižni, koliko god dobar đak da ste bili. Posmatrao sam to sve, posmatrao sam te ljude, profesore tu koje sam uspeo da vidim dok onako prolaze kroz one hodnike. Na trenutak poželite taj neki osjećaj višeg života, boljeg studiranja, većeg znanja koje je meni nedostajalo, ali onda veoma brzo se trgnete pa poželite nazad ono rodnu grudu i ono naše plavo nebo koje je jedino ovde ovako. Tako da sam tu proslavio, duvao sam svećice baš na onom glavnom centralnom krugu i to je otprilike bilo to, ali je na mene nekako bilo značajno biti barem momenat takvog mesta. Ulazak u hotel New Yorker, sobu Nikole Tesle i to ste posjetili. To je posebna epizoda. Ja sam prvi put kad sam bio u Sjedinjenim Američkim Državama 2019. godine želeo da odem na to mesto. To je mesto, mislim da je sveti gral našeg naroda. Nikola Tesla. On je neko koji je biser svetske civilizacije. Ja lično verujem da pored Leonardo da Vinci i Nikole Tesla da su to apsolutno koliko ljudska inteligencija može da ode i da iznad toga zaista je samo veštačka inteligencija. Znači nešto iznad toga ne postoji. I imali smo tu veliku čast da je tako neko bio deo našeg naroda. Iako ne treba da ga svojatamo, svaki uspeh koji on postigao je lično njegov uspeh. Ne trebamo tim krznom da se mi oblačimo, ali ja sam osjećao tu veliku ljubav da delim naciju sa takvim čovekom. Tada nisam uspeo da posetim hotel. Hotel je naravno zatvorenog tipa, vi ne možete da uđete unutra samo i da odete do te sobe. Ovaj put kada sam došao, već sam na početku, ja sam došao negde u maju, pozvao sam hotel da tražim rezervaciju za taj tip sobe. I zapravo taj spratim konkretno te dve sobe u kojima je on živeo. Vi dobijate neki call center u Indiji. Oni ne mogu da vam garantuju da ćete dobiti te sobe. Ja sam na sve moguće načine pokušao da probam na taj direktan način da tu uđem i da prosto budem na trenutak isto na takvom mestu. Verujte da nisam uspeo. To je nekako, prosto ne možete da dođete. Koji god da je cena u pitanju, koji god da je termin u pitanju, oni vama ne mogu da garantuju. Ja nisam želeo da idem na taj tip rizika. I onda sam negde u polovinom avgusta donio neki sulud plan kako ja generalno planovi donosim. I negde sam oko pola tri, a kako sam prethodno radio u hotelima pa znam kako stvari funkcionišu, pola tri glumio pijenog Rusa, polu pijenog Rusa, koji ulazi na recepciju hotela onako se kao tetura, nasmejanog sa tim evropskim akcentom. I tražio sam recepcioneru ključ od neke izmišljene sobe na drugom spratu. Kako su mi prethodno rekli da je hotel popunjen, recepcioner meni rekao, ali gosti su već u sobi. Na što sam mi odgovorio, aha, moja žena je već stigla gore. Ništa, odoh ja gore, pa nek mi ona otvori. On je tu priču popio.
ja sam krenuo dalje, ali verujte da ne znam ni gde je lift, ni gde su stepenice, pa je tu dobro bilo što se onako izgledam polu mamurno pijano. Dolazim do lifta, tu me čovek iz obezbeđenja pita gde vam je kartica, ja kažem sve sam zaboravio i on otvara lift i pušta me da idem na drugi sprat. Nikola Tesla se nalazi na 33. spratu. Ja sam posle dalje birao da idem ili stepenice ili liftom, namjerno sam smišljao neke druge alternativne načine kako oni ne bi mogli da vide gde sam ja ili kako me ne bi pratili na kamerama. Došao sam do tog 33. sprata, uputio se do te zadnje dve sobe 27 i 28 u kojima se on nalazi. To je zapravo bila jedna velika soba u kojoj on živeo, koja je kasnije podeljena na dva dela. Nisam želeo da ulazim unutra jer neko bio u tim sobama, ali dovoljno što sam bio ispred, što sam video da na vratima piše da je to srpski naučnik koji je živeo i radio u Americi, video sam njegovu bistu koja se nalazi u lobiju hotela koju su podiglo društvo iz Republike Srpske i Srbije i video sam našu zastavu tu. I to je otprilike bilo to, ali osjećaj biti isto na takvom mestu je zaista poseban. Ja živim od tih osjećaja, ja živim da pamtim te trenutke. Oni koji bi želeli da vide to što ste vi videli mogu da uđu i na vaš Facebook profil. Tako je, i ja da otprilike delim neke te informacije sa svim ljudima. Otprilike ne želim da ih zadržavam nešto posebno za sebe, ali ne smatram da je to bilo šta posebno. I onda sam tu svakome da pomognem koji ima neke slične želje, da im kažem neke trikove i tako dalje. Tako da je sve kod mene javno, poprilično. Kad smo već u Americi, zanimljiva tema je i pošto ste bili sami tu, da ste bili u prirodnom rezervatu Belih Ajkula. Tako je. I da ste tamo proveli na obali par dana sami. Tako je. To je novo iskustvo. Kao što sam rekao, zaljubljenik sam u prirodu. Ja sam velikog svog uzora imao. Ne libim se toga da sam imao neke uzore. Treba da učimo od onih koji su bili pre nas i zaključili, naučili neke stvari kada mi dolazimo nakon njih, pa treba da krademo i uzimamo znanje od njih. Jedan od takvih ljudi je bio Jovan Memedović za mene. Mislim da u Srbiji, u ovoj mojoj generaciji većeg uzora i zaljubljenika u prirodu nemamo. I ja sam gledajući njegove emisije sasvim dosta naučio o prirodi, kako se voli priroda. Ne voli se priroda na taj način što ćete vi da dođete, budete vikend u prirodi, da ostavite tu smeće i da kažete ste zaljubljenik u prirodu. Priroda se voli da na takav način da odete, da posetite prirodu i kad je napustite, da ona bude još lepša pre nego što ste vi došli. I meni se ta ljubav pre svega za prirodom rodila i pre nego što sam krenuo da putujem. I tako da sam ja veoma često na svojim putovanjima sa kamp opremom, sa šatorom i onda odem negde i budem u raznim rezervatima. Pa sam tako i u Ukrajini bio, kad ste malo čas spomenuli, u rezervatu gde su i medvedi i tako dalje. Sada se ja odlučujem da odem na krajnji istok Sjedinjenih Američkih Država. Postoji ta poznata fraza da kažu da kad pogledate okean sa tog mesta, sve iza vas je Amerika, obećana zemlja. Ja sam tu postavio šator. Ta voda koja se baš u tom National Seashore nalazi, ona nije preporučljiva za kupanje, jer se tu nalazi veliki broj velikih belih ajkula. A zašto? Zato što se nalazi veliki broj američkih foka koje tu žive i onda samim tim predstavljaju glavni način ishrane za ajkule. Ja sam tu postavio šator na samoj obali, proveo sam tu 2,5-3 dana, apsolutno sam, nikog od drugih ljudi nije bilo. Od glavnog puta koji možete doći u Americi, a znate da Amerikanci samo automobilima idu, je dobrih nekih sat i po da dođete vi do tog mesta, do te plaže. Osjećaj je bio nestvaran. To je negde kad čovek bude sam sa sobom, sa talasima, sa tim životom oko vas, da shvatite koliko ste mali, koliko se život odvija i sa vama i bez vas, potpuno isto. Na samoj plaži i u samom plićaku se nalaze foke koje poprilično retko kad idu u dubinu samo da se hrani i onda beže nazad na obale da ih ajkule ne bi jurile. Prvih nekoliko sati ja sam izbjegavao da uđem u vodu jer sam se osjećao poprilično nebezbedno, nekoliko zbog ajkula nego zbog tih velikih životinja koje vi samo glave vidite od foka, a one su teške po 300, 400, 500 kilo i celo telo ostaje u vodi, vi ga ne vidite. Posle sam se usudio, pa smo se plašili jedni drugih, kad ja uđem u vodu, one se sklone, kad su one tu, ja se sklanjam, i bilo je zaista posebno. Uspeo sam da vidim čak i ajkulu jedno jutro negde oko 5 časova, negde 300-400 metara dalje od obale, i taj dan nisam ulazio u vodu.
I evo, s obzirom da ovo vreme leti, zaista ja nema šanse da sve ovo što sam mislila da vas pitam, da pitam. Za kraj, planovi za naredni period, gde biste sad prvo najradije otišli i kako uopšte kako vi pravite te planove? Plan je da plana nema. Znači, tu apsolutno verujte da plana nema. Vi kad putujete na ovaj način, gledate jeftine aviokarte, gledate jeftin smeštaj, da li postoje neke akcije, da li možete sa nekim da odete, da li ima neki drugi vid prevoza. Kako sam obišao većinu država koje su u nekom našem okruženju, meni sad ostaje samo avionski prevoz, pa onda gledam te jeftine avionske karte i slično, tako da tu plana nema. Prosto mogu sutra da otputujem, a mogu za 3 meseca. Planiram da kao 50. državu, neku jubilarnu da obeležim, to bi trebalo da bude putovanje negde u februaru za Egipat, gde ću posetiti piramide, Luksor, krstarenje rekom Nil, Kairo i tako dalje. I tu bih negde neki poseban način obeležio tih 50 država i da najavim vašim gledalcima, možda da kažem i premijerno. Sledeće godine bih voleo da napravim neku veliku izložbu u mom gradu, u Valjevu, sa nekim posebnim slikama, fotografijama, umetničkim delima i drugim znamenitim stvarima koje sam donosio sa svojih putovanja ovde, možda u našoj galeriji ili Narodnom muzeju ili bilo kom drugom izložbenom prostoru, i da to podelim sa svim našim stanovništvom ovde. Tako da planova ima, ali se to kod mene može veoma brzo promeniti. Kad pomenuli ste financije, da uvek, dakle, gledate, sada iskustva imate dosta. Tako je. I da prosto kako čovek da obiđe sva ta mesta, a da ga ne košta previše. Evo, ja sad mogu sa vašim gledalcima podeliti da, na primer, 4 avionske karte koje sam imao iz Beograda do Londona, od Londona do Dublina i nazad istom trasom, su mene koštale 97 evra. Ja verujem da naši gledaoci koji odlaze u Tivat, koji se odluče da ide u Tivat avionu, da plate više. Tako da, ako znate kad da tražite, na koji način i kojim sredstvima, aplikacijama, to više nije problem. E sada, naravno, ja sam svestan da mnogi naši građani su zaposleni, da ne mogu da biraju, da se oni prosto prilagođavaju tim nekim terminima kad su oni slobodni, i tu važi ona fraza da je vreme zaista novac. Tako da, veoma često naši građani nije u pitanju novac, nego slobodno to vreme da bi oni u tom nekom terminu kad su jeftine karte otišli. Tako da, zaista povoljnih jeftinih karata postoji, to su niskobudžetne kompanije, koje vode, apsolutno možete 50-60 država sveta obići sa jeftinim aviokompanijama kako Beograda, tako do Mađarske, koja nam je najbliže, Budimpešte, pa tako dalje. Evo sad, pošto ste absolvent, onda, dakle, još uvek možete da iskoristite tu priliku, a možda će i uopšte zanimanje biti takvo, pa da mnogi mladi ljudi sada rade takve poslove da mogu i iz kuće ili sa bilo kog mesta u svetu. Znam neke mlade ljude koji na taj način putuju, ali i rade, i to je nešto što, eto, savremena civilizacija omoguće. Samo da idemo, da se upoznajemo sa drugim ljudima, sa drugim kulturama, da nešto naučimo tamo i da donesemo ovde. Da unapredimo našu ulicu, naš grad, naš sistem, pa opet da odemo, da naučimo, pa da se vratimo. Da stalno kupujemo povratne karte i što manje da kupujemo karte u jednom smeru. Dobar savjet svakako, i zaista dobro je da se vidi kako to drugi ljudi rade, neka iskustva, dobra iskustva koja su tamo ostvarena, pa da ih primenimo ovde u svakoj oblasti, ali naravno i mi ovde svako radi onako što trebalo bi da radi, onako kako najbolje može, da bi ova zemlja ipak bila bolja i lepša i očuvanije prirode nego što je to sada u ovom trenutku. Vladimire, hvala vam na ovom gostovanju i zanimljivoj priči. Gledaoci su imali u početku priliku da vide neke fotografije, ali ja nisam htela da vas prekidam, pošto ste baš bili u žaru te priče oko Jerusalima i toga, i onda mislim da nije bilo umesno da vas prekinem, i svakako da će, nadam se, biti prilike da još razgovaramo i da prenesemo ta lepa
iskustva koja ste imali, ali naravno niste pričali sada o svim tim i teškim stvarima sa naravno, kojima se suočavate. To je za neki drugi razgovor. To je za neki drugi, ovo, i ovo u Jerusalimu je bilo zanimljivo. Hvala vam još jednom i eto, nadam se zaista da će biti priče i pre te izložbe u februaru u Galeriji Narodnog muzeja, ako se ti planovi ostvare. Dakle, bio je to Hadži Vladimir Đurđević, jutarnji program, nastavljamo reklamama.